Jagodinka, kolači su ti super. Ajme da sesaš. Možemo sad da jedemo. Ne, čekaj, samo bi da jedeš. E, ovako je cool. Može, ću, ne tiraj. To je za snimanje. Čekaj. Čekaj, ne tiraj dok snimaš. To je gole nego. To kad kažem ne tiraj. Ostavi, to je za goste. To nećemo nikad da kažemo ne tiraj. Nećemo nikad, to je baš tužno. To je baš prostiraju, ja znam. Wow, pojavljaju se ovaj koliko njih. Pa da. Šećere, kristale. Pa to je sjajno. Pa ja sam pokida. Pokida se. Ja sam Šveđanin. Ajde snimam. Ajde, može. 3, 4. Sad idemo da kupimo sve što nam treba za sutra za video, jer ćemo sutra da budemo malo u kuhinji. Da. Imamo neku super ideju, šta ćemo to da spremamo, da bude interesantno, da bude nama lepo kad budemo to jeli. Imamo jednu interesantnu priču da vam ispričamo, jer je to recept ovaj, iz zemlje u kojoj smo bili. Tako da, i da uključuje kafu. I uključuje kafu, tako da ja verujem da će vam biti interesantno. Mi imamo odličnu ideju šta to možete lepo da dodate uz kafu. Ćao ljudi, srećan vlogom svima koji slave. Dobrodošli u novi video. Neki su ustali, neki još nismo. Sad ćemo. Danas malo drugačiji video, snimamo vam, odnosno donosimo vam jedan recept iz inostranstva. Nešto što smo mi probali dok smo bili na putovanju i jako nam se svidelo. Pokušat ćemo mi to da napravimo, da ispečemo. Što pečemo, evo? Ne, jede se živo. Ti probaj živo. Pa stav kaže, ispečemo. Kako želiš? šta radiš kad staviš stvari u vrijeme? Šta se dešava? Već vam je jasno da će ovo biti jako uspešan zadatak. Obzirom da ja učestvujem. Dobro, vidjet ćemo. Kućemo kafu. Nadam se da će ovaj recept uspeti i posle toga u planu nam je da završimo sređivanje ovde. Da počistimo sve što se počistiti, možeš da izvijem malo iz krtoga. Jer je stvarno red. E da, to sam zaboravio da vam kažem, strašno me nervira i to sam, opet sam primetio, svaki put kad su radili uvijek budi isto. Primetio sam da svaki majstor pljuje prethodnog majstora. Ja ne znam što to radi. Kako me to nervira. Ej, kao, jo, gledaj ovaj majstor šta vam je uradio. Ko je vam je ovo radio pre mene? Ovo ništa ne valja. Kako me to nervira. Jo. Svi su isti. Prvo kafa. Što vidim da li je maja spremna? To je krenemo polako da snimamo. Pa jeste, ustala je pre mene. Danas ćemo pokušati da napravimo nešto slično švedskoj fiki. Poenta je da ćemo danas praviti cimetrolnice i skuvat ćemo kafu i pokušat ćemo da dovedemo taj 25. sat kod nas u dom, koji bi trebalo da se produži na 25 sati dnevno, bukvalno. Ali ono što je interesantno, to je da će Sale da pravi te rolnice, ali on to još uvijek ne zna. Ja imam recept, a on će da pravi, tako da idemo. Polako, Sajko, jedna kašičica soli. To je to. Pa to nije mnogo. To je kašičica, kašika je za supu. A nije to mnogo. Dobro, eto stavio. Evo, ostavit ću malo, ako će ti biti draže. Ajmo dalje. Sljedeće je 100 grama šećera. Smeđeg? Ne, obično. Pa tako piše 100 grama šećera.
zovem kvorus. Dalje. Kad smo dodali šećer, sad treba 50 grama putera. A gdje je puter? Toga ovdje nema. Pa Maja, si što spremljeno bilo. Pa zaboravila sam, rekla sam ti da pola stvari ne mogu da se povežem, ne znam zašto. Mnogo je dugačka lista. Ovdje vam je lijepo obeleženo, tako da možete lijepo da isjetite koliko vam putera treba. E, sad još brašno i da mesiš. Jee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 e
Mnogo je vazdušesto ovo testo, treba da istiramo sa te vazduha. Možda to ga i treba. Možda, ne znam, recept nije do kraja. Tako da mi dođe, dodem da ispravim recept ženi, da napišem, ej ženo, ne ide to ovako. Ne ide tako. Sad mi sve smeta, vidiš koliko, mi treba prostor, bre, znaš koliki za ovo. I sad mažemo mlekom. Ne znam ni koliko, to je ovako sam. Pa okvirno. Ovlaš. Pa da, pa možda još malo. Malo mi se čini to baš malo. U svakom slučaju, to je to. E sad ne znam što beše još ide, zato što mi je ostao telefon tamo. E sad, šta je u stvari fika? Fika je tradicija ispijanja toplog napitka sa kolačima i pecivom. To nam dolazi iz Švedske, inače se izgovara fika, kao dve reči. Inače, fika je mnogo više od samog tog ispijanja tog toplog napitka, ali u ovom slučaju kafe. Pretpostavlja se da je za švedsku ekonomiju fika jedna od najbitnijih faktora, odnosno fika je pospešila, odnosno poboljšala ekonomski standard u Švedskoj. To tako što su ljudi uz fiku sklapali najbolje i najviše poslovnih dogovora. Oni su u stanju bukvalno satima da sede, da ispijaju kafu, da jedu to neko pecivo koje je sa cimetom. Baš zbog toga smo se mi odlučili da ovo napravimo. Otprilike nešto slično, odnosno isto smo jeli i tamo. Sad da pospemo s međim šećerom i cimetom. Gde ode, Sajko? Pobjego sam s posla. Pobjego od dužnosti. Ja rekao kraj. Može? Ajde. Ovo kontam da je odokativno. Da. Kao bi sve u ovom reci. Ali ovo sigurno, znači, po želji. A mi ćemo da baš bude slatko. Evo i Ken. Ja mislim da je ovo dobro. Pa ako ima svuda, onda vjerovatno je. Ima svuda. Čak imamo ove grude. Više malo cimeta. Ja brzim kad ima malo cimeta. Ovo isto odokativno. Da. Tu može se dodaje i onaj kao, na primjer, kakao. Pretpostavljam da može, ali fore cimet zima, znaš. Pa dobro, znam. Uz kafu bolje ide cimet kakao. Nego, ne, bre, te ide kakao, bre. Ja bi tu još malo cimeta, stavimo da se to čini malo. E, sad se to rola, ali tako? Da. A? I seče se, i stavlja se tamo. Tako je. Rerna? Rerna? Treba da ide, na? Treba da se uključi na 200. Biće na velike rolne. Baš velike. Trebalo je tanje. Znači sljedeću ćemo tanje. Znači sve od sljedeću ćemo napraviti dvije. Da. Neće od njih, ovo će biti kao hleb. Neće. Jedna će biti kao pola vekne hleba. Neće biti. E, biće. Biće, vidjet ćeš. Gledaj koliko je to. Ma kao. Ima još, vidi. Pa dobro, eto, to ti je to. Ja, ko je vekna? E, pretpostavljam da mi za ovo treba neki oštar nož. Da. Ti tu za moje najveće. Ja moram da idem da uključim, vidiš ti da uključiš. Sljedeći korak je, da. Pa sečemo ove rolnice. Stavljamo ih tamo u pleh. Piše da se jedva dodiruju. Da se jedva dodiruju? Da. Jedva se dodiruju? Da se jedva dodiruju. Piše da od te jedne treba da ispane 10. Meni će ispasti više. Zato što... smo dodali mnogo brašna.
da bi uopšte dobili smesu za razvijanje, ne za... Dobro, okej, okay, djelo je ovako okej. Okay. Da. Ali to je trebalo da bude tanje, da, sljedeće će da bude tanje. Ok, pravimo one male pice, sećaš? Sjetim kao se ovim... sećaš, poznog puta pravili, da. Da, ne, da. Ali mislim da ovim tempom mi ćemo budemo u kuhinji ceo dan. Pa da. Nadam se da će dama biti zadovoljna. Dobro. I jako nam se svidala ta tradicija. Nema žurbe uopšte. Generalno mogu da sede tako satima sa jednom kafom, jednim pecijom i da to onako polako degustiraju. To nigde nismo videli. Možemo da kažemo da je to odličan način da se produži dan na 25 sati. Definitivno. Što se mene tiče, mislim, trebalo bi to da traje tako cijeli dan. Uvijek. Na toga se trudno, mislim, što drugo možda radi. Nastavite dalje da gledate ovaj video jer ćete vidjeti recept, vidjet ćete još neke zanimljivosti u Viki i... Recept vam je dole. Kako su nam ispali ti prekolači. Da, i to. Pusti dobro. Sale uspeo da ih napravi ili nije. Zajedno. Dodaj mi kao, dok ja čekam ovo da malo degustiram. Hajde. Dok ti čekaš, a? Jao, Majo. Ti si u stvari kamerman u celoj priči, a? Da. Ne, ti ćeš da boš degustator, ti ćeš mi kaži da li ovo išta valja. Je, da, može. Sviđa mi se. Za kraj se pravi glazura. Ovdje ćemo bukvalno da stavimo 200 grama šećera, mada tamo piše 150, ne verujem da će i to da bude dosta, ali dobro, ajde. Šta mi još treba? Zaboravila sam. Znam da ide šećer, mlijeko i vanilin šećer. Horor. I doda se mlijeko dok se ne dobije neka gusta masa. Mislim, ajde. To... Ajde. E, ništa, sad još ono da ubacimo ovaj u rernu da se ispeče, pa da vidimo šta smo uradili. Beži, Kenny. Šta bi, Sajko? A, bi. Bi da mi je ispao činje sreća bez testa. Drugo ćemo da razvučemo tanje. Matura je ispala onako. Za drugu vidjet ćemo. Šta kažeš sve? Biće bolja. Tanje testo, više cimeta i šećera. I bit će super. Da. Recimo. E. Znači, baš će ga istanje. Da. Ješam. Sad opet sve isto. Ne morate to ponovo da gledate. Na kraju je to ispalo nekako ovako. Sad ću to da premažem sa tim, sa tom u stvari glazurom. Pa ćemo probati na kraju da vidimo kakav je ukus. Sale tamo pravi tu drugu turu, koje bi trebalo generalno da bude bolje, jer smo sad skontali da smo trebali da imamo više ovih krugova, manje testa i više cimeta i svega ostalo, tako da vidjet ćemo ovaj tek prvo. Lijepo. Pokušaj drugi. Ove su bolje. Da. Definitivno. I od njih i može da ispadne 10. Ispušće više. Pa dobro, ispušće više, ali... Približnije onom... njenom broju. Njena recept ništa nema. Ovo je modifikovan recept. Pa vidjet ćemo novo i kad budemo probali sa ono... to. Možete li pažnje? You farther away, no, I don't wanna play no games.
I just wanna call, see if we're okay, babe. All I wanna ask you is, are you down for love? Are you up for someone to be together, be together? Oh, babe, I want your love. I'll be the one you try. Sad bi trebalo da vidimo šta smo to, to jest šta je to ipak Sale napravio, ja baš nešto nisam. Ovo, učestvovala... Kako nisi? Pa... Ništa ovoga ne bi bilo s tebi. Bila tvoja ideja. Bilo bi brž. Ne, bila je moja ideja. Ovaj, ispalo je vrlo dobro. Mogu vam reći da ovo jako lepo miriši. Videli ste kako izgleda, pokazat ću vam ponovo. Ovaj, spremni smo za fiku. Ova fika bi mogla možda traje 25 sati. Mislim da bi se Šveđani najbolje znali kako iskoristiti 25 sat. Definitivno. A vi ako ne znate kako da iskoristite 25 sat, imate dole link, tako da kliknite i pogledajte, možda vam nešto od toga da ideju. Ajde, probaj. Da degustiram. E, ajde prvo da pokažem kako izgleda izbliza ovako, samo jedan kolač. Ali baš dobro izgleda stvarno. Šta kažete? Ja mislim... Da smo pokidali. Lepo, lepo. Nije onako... Kako izgleda unutra? Je to u Švedskoj, ej! Pa uspili smo da napravimo kako treba. Prva tura nam je ispala onako, ali ovo druga je stvarno dobra. Sviđa mi se. A pa ovo je jedan od onih recepta koje treba ponoviti. Joj, da nisam baš 100% sigurna na to. Pa dobro, sa ovim našim modifikacijama koje smo radili. Ne zbog toga, nego zbog vremena pravljenja. Ajde, kafu skuvaš brzo. A ovo... Da. E, može, znaš šta fora? Napraviš ti milion i zamrzneš i onda pečeš po potrebi. To nije loše. Mislite da je to izvodljivo? Pa što nije? Pa što da nije? To je jedino meni realno rješenje, zato što ovaj, mislim da ima jako puno posla oko testa. Svaka čast ljudima koji stvarno prave te kolače, to je stvarno, tu treba strpljenja, a ja ga nemam. U stvari imam za druge stvari, ali za ovo... Ja sam oduševljen kako je ovo ispalo, baš sam... Odlično, stvarno, meni se baš sviđa. Obzirom da smo dodali 700 ili koliko već grama, mnogo više brašna nego što piše po receptu, mnogi će probati ovo, nažalost, vi nećete, ali, u stvari neki možda koji gledaju i hoće, ali čućem utiske i drugih ljudi, ali mislim da je ovo za prvi put, ludilo. Pa odlično je, mislim te što je... Nema, ništa ne bih menjao, kao da sam u Švedskoj i tamo smo imali isto ovu kafu. Dakle, da bi produžili dan, što se mene tiče, ja bih ovo kupila već gotovo i samo bi strpala u rernu i to bi bilo gotovo za 15 minuta, tako da bih imala bukvalno ceo dan da uživam u pecivu i kafi. Ili bi uzela tu drugu opciju, koja i dalje jeste opcija, ali vam ipak oduzima dosta vremena, to je da napravite mnogo ovoga, bukvalno brdo, i onda da strpate u zamrzivač i da pečete postepeno. Ja sam uvijek za to da se dan produži, ali na način koji meni odgovara. Ništa, ja ću Maju ostaviti da uživa u fiki i ne znam koliko će ovo trajati. Iskreno, ja ću montirati ovaj video, ali mislim da se neću pomeriti odavde. Tako da video montiramo uz cimetrolnice i uz Don Cafe Moment. Vama hvala što ste gledali ovaj video. Ako vam se svidjela ova ideja da vam spremamo nešto što smo probali na putovanjima, pišite dole. Ima tu još nekoliko stvari koje onako volimo, pa bismo možda mogli nešto da... Ajde da čujem šta vi kažete. Može lazanje. Pizza. Dobro, ljudi, hvala što ste gledali ovaj video. Hvala što pratite naš Vlogmas. Mi se vidimo već sutra sa novim videom. Maja sa punim ustima, samo mahni. Ćao!